u selu Rudinje ima oko 85 meštana. Put što se asfaltira kroz selo je od veoma značajnog, zato što kroz selo povezuje, bilo je mnogo u lošem stanju. Znači, sad, hvala Bogu, bit će asfaltira, nova asfaltir, tako da je to dobro. Očekujemo i do godine da se nastave radovi nadalje prema Temsku, da bi se završila cela deonica. Pamtim kad je put napravljen, kad je asfaltirao 87. godine i nadalje više, koliko urađeno, nije više ništa. Evo, hvala Bogu, kažem da je pokrenuto da se nešto uradi ove godine. Zadovoljni smo da se nešto krene, da se radi, da se vidi nešto od toga. Što se tiče samog puta, znači u redu je, nemamo prodavnicu, namerni smo nešto da uradimo i kao za turizam, tako da ima dosta zainteresovana domaćica koja bi nadalje uradili, tako da takve stvari.